I veliki pozdrav svima ljudi, ja sam Srpski Pro i dobrodošli na novi klip na kanalu i danas ćemo da malo snimamo o Brawl Starsu, izlazi još malo novi update. Danas ćemo mi da saznamo koji novi skinovi izlaze. Na kraju klipa ću vam pokazati prave skinove kako izgledaju. Kako pravi skinovi izgledaju. Ok, samo da popravimo kvalitet. Ajde sada da krenemo. Joj, da smanjim zvuk. Evo, malo će se čuti. Ok, evo ih Rossi Sandy, nebitno. Evo ga, Colt sad je retard i bum, skoče na tika i bum. Ok, ljudi. Sada će neki da pomisle da je ovo novi brawler, svi ovo pomisle. Ali ovo nije novi brawler, ovo je možda Coltov skin. Evo, slušajte kako će se čuti. Čujete kako se novi brawler čuje? To je ipak zapravo Coltov skin, pa nije novi brawler. Ili je možda novi brawler, ok, sada gledaju. I evo ih Bibi Frank, to je zbog onog lica. Sad, evo ga, Leon izlazi. I evo Nita, pa je Medved. Evo sad ovaj skin. Ovo je Tara po meni. 100% neki od vas pomisle. Ova je Jessie. To znam pošto sam vidio od jednog youtubera Stefan TV. Znam da neki od vas ga gledaju. Evo vidite Ture kako leti. Brate, novi skin je dobar. Ovo je Tara, rekao sam već, i ovo je Dynamite, vidi se zbog brade i zbog kape i ptice. Ovo sam odmah skonto da je Dynamite, piće Pirat Dynamite, evo pogledajte. Ok, imamo na sljedeće. Evo ga 8-bit, evo je lepa grafika. Ok, evo ih Mortis i Tik, kao je ona, znate ona kao igrica, onaj bijeli skeleton. Evo je Piper, Brock, Boo i nemam pojma ko je ovo. Sad ću neki da pomisle da je ovo Karl, a ovo nije Karl, ovo je Poco. Poco isto ima mašnu kao Karl, ali Karl nema ovaj nos. Otkad bih su se Karlu vidjele oči. Ok, ajmo na sljedeće. Da, pokazat ću vam posle u klipu sliku kako izgleda skin za Poco. Evo, vidite ovo da viruje. Vidjet ćete kakav će skin biti za Poco. Znam da ste vidjeli vi neki kod onog youtubera Stefana TV. Pa ajde da krenemo na sljedeće. Evo ih El Primo, Bull i Tara. Čuo se zvuk Tare. Po meni, evo ga Daryl. Nemam pojma ko je ovo, ja mislim da je Pam, ali nemam pojma. Evo sad ulazi u jednu kuću gdje je odvratan skin za Shelly, pokazat ću ga posle. Sad evo ga Barley, da logično Barley, on je kao neki kralj. Ko su sad ovo dvoje? Ovo je Rosa, sad ću se neki pitati kako je ovo Rosa. Ovo je Rosa pošto vidite ovo tu. Vidite ovo tu, znate da Rosa ima ono kod sebe, ono roze. To evo ga tačno ovdje viri. Pa je ovo Rosa. Ovo nemam pojma ko ja mislim da je ovo Rico. Nemam pojma ko je ovo. Evo, ovdje ima oči. Ne znam ko je ovo, neki novi brawler. Nemam pojma ko je ovaj brawler. I ovo je Genie. Ili možda nije, nemam pojma, ovo je Genie po meni. Ok, ja mislim da je ovo Jessie, a ovo je Pam, njenoga Spike. I ok. I evo ga kraj za Colta. Evo ga Brock, Bibi, 8-bit, eno ga. Skin za Colta ili novi brawler. Eno ga Frank, eno ga Mortis. Eno, tu je Bull, onaj skin sa testerom koji mi se jako sviđa. Nemam pojma ko je ovaj sa naočarima. Neko enoga, ja mislim da je tamo Barley kod one stolice. Eno je Piper, vidite? Ja nisam ni skonto. Tamo je Boo. Evo koliko kontam brawlera. I okej.
Jel sam rekao da je tamo Brok? Nemam pojma. Ok, ajmo sada u Brawl Stars. Ok ljudi, ajde sada vam pokažem skinove. Prvi skin je za Pocoa, malo pre sam rekao da ću vam ga pokazati. Čekajte da malo smanjim muziku, da vam ne smeta. Prvi skin je za Pocoa, koji mi se jako sviđa, zove se Moni Poco. Skin je jako dobar i sviđa mi se i volio bih da ga kupim. Ok, sljedeći skin je za Spajka, ja ga nemam, što me nervira. Evo za Spajka, joj neću na ovo da idem, brate. Skin se zove Lava, Spike skin mi se sviđa, dobar skin, kupio bi ga. Ok, ajmo na sljedeći skin. Sljedeći skin je za Penny, koji je odvratan, ne bi ga kupio za 0 gemova. Skin je toliko odvratan, vidite koliko su ružne oči. Ok, sljedeći skin je za Shelly i ovaj skin je odvratan. Ni ovaj ne bi kupio za 0 gemova. Sljedeći skin je za Jessie koji mi se sviđa. Znate ono kao ona lutka. Kao ona bela koja mislim. To mi se skin jako sviđa i volio bih da ga imam. Ok, mislim da sam... Da, još jedan skin je i za Daryla. Da, taj skin možemo da vidimo i već kod ovog, kao ovaj video koji sam vam sad pokazao. Skin mi se sviđa i dobar je. Ok ljudi, to je to što se tiče ovog klipa, nadam se da vam se svidio i nemojte da mislite ono kada se pojavi Piper i ono iskoči Poco, ono animaciju koju sam vam pokazao, da je ono Karla, a ono je Poco. Ok ljudi, to je to što se tiče ovog klipa, nadam se da vam se svidio i vidimo se u sljedećem klipu. Ćao!